Sanje moj tome. Ne mogu da budu kao ljudi. Gledat ćete potresnu ispovest o odbacivanju i neprihvatanju. Mnogo me je volelo i dan danas me voli što sam drugačija od drugih. Što niko me ne gleda kakva sam osoba, svi mi gledaju fizički izgled. Rajka zbog narušenog fizičkog izgleda nosi traume još od ranog detinjstva. Čak i moj prvi dan zabavišta, koja je u toj stolici da bi prišla, svi bi mi rekli ne možeš tu da sediš, idi na drugo mesto. Ožiljci na duši postaju sve bolniji, jer ona ne uspeva da pronađe pravu ljubav. Mene nije valeo, nego jednostavno zabavlja se sa mnom da se každje ima djevojku. Ja nisam bila dovoljno lepa da bi ona nepokazivu u javnosti. Osim osjećanja odbačenosti, Rajku pravo u depresiju vodi i fizičko zlostavljanje, koje je pretrpela od svog bivšeg muža. Od bivšeg muža najviše me je povrijedio njegove vatine. Rajka je velik borac i ne da na sebe i samo hoće ide naprijed, pa kako bude, bude. Da li će ekipa Trenutka i sna uspeti da ostvari Rajkine snove? Sad ćemo da obavimo ove preglede, da pogledam kako taj nos izgleda, pa da vidimo da li ona može, da li je kandidat za operaciju opšte anestezije. Da li će se prekinuti patnja koja traje od rođenja? Da li će vrhunski hirurzi bolnice Atlas ostvariti Rajkin najveći san? Ili njeno zdravstveno stanje neće dozvoliti intervencije? Pa, voleo bi da se vrati lepša, nasmijana. I za mene, trenutak i sna je... neki novi početak. Mnogo me je volelo i dan danas me voli što sam drugačija od drugih. Što niko me ne gleda kakva sam osoba, svi mi gledaju fizički izgled. Tu se susrećem sa djecom koja su rođene ispravno normalno i ta djeca mene odbacuju. Jednostavno zovu me da se igram i kad izađem da se igram sa njima, oni me zovu raznim imenima, nosata, zubata, zečice, strašilo, babarogo. Znači, kako sam se vraćala iz škole, ja nisam prošla bez batika. Nisam prošla bez toga da budem istučena. Ogledalo postoji i vidite da ste, da vaša mama ima drugačija usta, da vaš tata ima drugačiji nos, zube. Pitala sam 1000 puta mamu zašto ja. Ona je rekao da ostani ćete operisati i bit ćeš lepa. Nisam joj verovala. Ne, nisam, jer sam znala da od toga nema ništa. Da će ožiljak zauvek ostati. Zbog urođenog rascepa usne i nepca, Rajka od detinjstva nosi bolne ožiljke. Narušeni fizički izgled doveo je do toga da bude odbačena od strane svojih vršnjaka. Pored toga, usled stalnog sukoba majke i oca, ona ne dobija roditeljsku podršku. Želeći da pobegne od svega, veoma mlada stupa u brak. Mislila je da je upoznala pravu ljubav, ali zbog događaja koji će uslediti, umire poslednja nada da će biti voljena i prihvaćena. Od bivšeg muža najviše me povrijedio njegove vatine. Rajka je velik borac i ne da na sebe i samo hoće ide naprijed. I to sam čuo da je Rajka dobijala vatine od prvog muža, da je tuko, da je varo i tako. Moj prvi sin, kad sam ostala trudna sa njim, plašala sam se i preplakala sam celu moju trudnoću u strahu da će se roditi kao ja. Zahvaljujući Bogu, rođen je ispravno. Ajde, kad je jedno dete rođeno ispravno, pa da će Bog da bude i drugo. Moj drugi sin nasleđuje moje dete. I on se rađa sa obostranim rascepom na srce i usne.
kad su mi saopštili da je rođen sa tim raskepom, evo i opet sam pomislila, Bože, zašto me kažnjavaš? Ako sam ja tako proživela i bila odbačena, zar mora i moje dete? Ja nemam uslove, kada vodim sam Belgije. Vodila sam bez mosta. Imala sam četiri prijatelja sada. Ja mogu da kažem su mene zađali sad, tako da. Pa, nazivali pogrebnim imenima, rugali se. On je djete od 15 godine, pred njim je život. Volio bih da promenim to da. I on izgleda lepo i da se mi sliđi sam u sebe. Pa moja mama je jedna dobra osoba, poštena. Sve nek ne može da, ne mogu da opišem rečima koliko je dobra majka i... Podržava nas u svemu. Šta god da je to bilo. Rajka je oduvek bila požrtvovana majka. Nakon razvoda, njena jedina želja bila je da deca ostanu sa njom, kako bi ih izvela na pravi put. Nije ni slutila da će joj život zadati gorak udarac, zbog kojeg će izgubiti tlo pod nogama. Razvod mi nije teško pao, jer moja djeca su bila pored mene. Ja sam uzela na svoju djecu i vratila sam se u porodičku kuću kod oca i majke. Ali nakon 6 mjeseci moj otac umire. Rak pluća. Ja ostajem bez posla, da nemam nikakva primanja. Dolaze Elektro Vojvodina, isključuju mi struju. Dolazi mi centar za socijalni rad. Ulazim u ulicu, kaže dobar dan, dobar dan. Kaže, vi nemate uslove za djecu. Ja kažem, pa i drugi nemaju uslove za djecu, pa imaju djecu. Kaže, ne. Vaša solucija je ili ćete dati djecu u dom, ili će dati isto na testu oču. Ja sam pogledala i pa dobro, šta sad, bolje u oču nego u dom. Ako su kod oca, znam da ću ih vidjeti, da će dolaziti ja u dom, ko zna. Jako teško mi pada rastanak od dece, gdje sam počela da pijem. To bi trajalo nedelju dana. Da sam sa flašom legala, flašom piva, onom velikom, i budila se sa flašom piva. Kad su moja djeca došla kod mene, stariji sin me pogledao i mama, nemoj da piješ. Mi smo tu, mi ćemo doći kod tebe. Mi tebe volimo, mama. Pogledala sam i zagrlio. Počeli smo da se ljubimo, da se grlimo. Ja sam uzela onu čašu i flašu i tako sam bakila. I nikad ja više nisam uzmirao alkohol, samo zbog. Kad sam upoznao Rajku, meni nije bilo prepreka. Nije mi, nije mi bilo bitno izgled njen. Ne, preko poruka počinjemo, preko fejsa. Kod nje mi se dopalo zato što ona ima dobru dušu i prihvatila je moju decu kao što sam ja prihvatio njenu decu. I kako je počelo naše dopisivanje i kako smo počeli da se vidimo i evo sad smo se uzeli. 3,5 godine kako živimo zajedno. Pa voleo bih da mama kad, ako prođe tu emisiju, pa voleo bih da se vrati lepša, nasmejana. Meni nije sramota kako ona izgleda, meni je dobra takva kakva je. Samo bih želeo da ona izgleda lepše, da ima samo pouzdanje u sebi. Sanjam o tome da mogu da budu kao drugi, da nemam oželjke, da nemam veliki nos, da mogu da se smejem širokim osmehom. I za mene trenutak i snaje
neki novi početak. Godine patnje zbog fizičkog izgleda donele su tugu i bolna iskustva, depresiju i usamljenost. Vreme je da vratite samopouzdanje i osmeh, veru u život i sreću. Ostvarite svoj trenutak iz sna. Dobar dan, poštovanje. Je li Rajka tu? Je li možda da dođe? Šš, ništa ne pričite, samo je zovite. Izađite, Rajka, slobodno. Dobro večer, poštovanje. Ja sam Tijana, milo mi je i meni je drago. Vi, ukoliko ste spremni da ostvarujete vaše snove, vi sad krećete s nama za Beograd. Čestitam. Dobro nam došli. Uzbuđenje je veliko. Rajka ima 5 minuta da se spakuje pre nego što krene na put ka ostvarenju svih snova. Poneće samo ono neophodno, imajući u vidu da za vreme dvonedeljnog odsustva ne postoji ni jedan vid komunikacije sa bližnjima, kako bi proces transformacije tekao neometano. Ajkić, pozdravi se sa svojima, pa da krenemo put Beograda. Polako, evo već je noć, malo ćeš da odmoriš, pa sutra na pregled. Može, ajde. Podrška porodice u ovim trenucima je od neizmerne važnosti, jer su upravo njeni najmiliji najveći motiv da promeni svoj život iz korena. Nakon što se pozdravila sa svima, Rajka puna nade kreće za Beograd, jer sutra je očekuje veliki dan. U novom danu prva destinacija je Opšta bolnica Atlas. Na ovom mestu udružene snage vrhunskih stručnjaka unapređuju život i zdravlje. Danas će Rajku pregledati renomirani specijalista plastične i rekonstruktivne hirurgije i jedan od osnivača ove bolnice, dr. Lazar Pajević. Ovde ćemo raditi pregled, da malo detaljnije pogledamo sa čim treba da se suočimo u toku operacije. Pogledat ću prvo kako izgleda ovaj nepce i usna i ovaj zubni niz, pa ćemo posle pogledati nos. Rajka je ovako zahtevan pacijent, ne u smislu da su želje velike, nego imao je nesreće da se rodi sa takvom urođenom anomalijom koja je jako kompleksna i zahvata veliku regiju, ne samo lica, nego i unutrašnjih struktura. Rađen je relativno veliki broj korekcija, ima još uvek prostora za korekciju. Što se tiče same hirurgije, mislim da ima dosta mesta da se unapredi taj njen izgled i da se ispune ta njena očekivanja, da taj nos bude manji, da odgovara ženskom licu i da to usna bude voluminoznija, ovako, i da i jednostavno da ima, eto, da postoji, da nije više ovako tanka i atrofična. Tako da mislim da će biti tu dobar rezultat kad se sve to na kraju sagleda. Naravno, ako ne bude nekih kontraindikacija, a iskreno se nadam da neće. Baš bilo bi mi drago da joj ispunimo te želje. Posebna prednost bolnice Atlas je to što se ovde rade i pregledi, dijagnostika i laboratorija. Analize će pokazati da li je Rajka kandidat koji može da se podvrgne operaciji. Dok čekamo rezultate iz bolnice Atlas, put nas odvodi dalje u Dermavil, ordinaciju za estetiku i estetsku stomatologiju. Prvi stomatološki pregled napravit će specijalista stomatološke protetike doktorka Nataša Timotijević. Dobar dan, Rajka. Dobar dan. Kako ste? Evo, dobro. Dobrodošli. Ovo je prvi stomatološki pregled. Ja ću sada pogledam kakva je situacija u vašim ustima i onda ćemo da popričamo da vidimo koje su vaše želje. Može? Može, da.
Na prvom pregledu uočeno je da kod nje postoji ožiljci od hiruških intervencija, ona je ukupno imala 7, tako da ona ima veliki kolaps i mekog tkiva i koštani kolaps. Kod nje će se izvaditi 3 zuba, to su gangrenozni zaostali korenovi. U donjoj vili će se uraditi čišćenje zubnog kamenca. Nadam se da će da nas posluži sreća i da budemo tako nasmijani kao što je samo ona i da će sve proteći u najboljem redu. I naravno, ukoliko ona bude potencijalni kandidat emisije Trenutak i sna. U Dermavilu, nakon stomatološkog pregleda, slede prve konsultacije za estetske tretmane, koji vraćaju zdravlje i blistavost koži. Dobar dan, Rajka. Dobar dan. Dobrodošli u Dermavil. Sada ćemo da uradimo prvu konsultaciju za lice i telo. Recite mi, da li postoji nešto na licu ili telu što vam smeta, što biste želeli da popravite na sebi? Pa osvežilo bi malo lice. Lice, dobro. I stomak bi malo zategla. Ovako, onda bismo vam preporučili Venus Legacy tretman, koji će doprineti zatezanju kože lica, postizanju tog osvežavajućeg, odnosno osveženog izgleda lica. Takođe, jako lepo utiče i na bore, odnosno na zonu čitavu oko očiju. Borice će biti manje, cijela zona oko očiju će onako izgledati lepše, oči će vam delovati odmornije, takođe, bore će biti manje i već posle prvog tretmana ćete primetiti značajnu razliku, a tretman je potpuno neinvazivan i uživat ćete, imat ćete osjećaj tople masaže. Ukoliko sve bude u redu i ako budete deo serijala Trenutak i sna, vidimo se u Dermavilu da krenemo sa tretmanima. Nadam se. I mi se nadamo. U novom danu saznaćemo da li je Rajka kandidat koji prolazi dalje. Videćemo da li će se njen san ostvariti na javi ili će se naglo završiti i pre nego što je počeo. U bolnici Atlas Rajka nestrpljivo očekuje rezultate, a naša Tića je tu da joj pruži podršku. Rekla sam ti prvo sebi da budeš dobra, pa onda ćeš tako biti i drugi. Nadam se, kažem, nadam se da ću početi opet malo više vremena da posvećujem sebi, a malo manje drugima i da ću to sve doći na svoje. O, draga moja. Znaš kako je ono, ako sijaš sjajno je, ako mračiš mračno je. Da. Tako je, do tebe je. Ma sad ću da sijam, kao ono novogodišnja jelka. Hvala. Rajkić, šta si rekla, da sijaš kao novogodišnja jelka? Kao novogodišnja jelka. Ajde. Ajmo. Ja ću ove godine na vrh jer sam vrh. Ajde. Evo ga ovde. Na izveštaj interniste kardiologa. Pušač, morat ćeš malo da ostaviš duvan, ako bude sve u redu. Kardiolog kaže, nema internističke kontraindikacije za izvođenje planirane operacije. Ovo je krvna grupa. Ovo je onaj bris što smo gledali, rezultat brisa sa antibiogramom. Pa evo, samo još da vidimo biohemijske krvne analize. Nema akutnog zapaljenja, funkcija bubrega jetre dobra. Nalaz u urinu, nema infekcije, nema bakterija. Sedimentacija mirna. I hematološke analize su dobre. Skroz dobre. Tako da, eto, Rajka, imamo dobru vest. Radit ćemo operaciju onda. Rajku su preplavile jake emocije. Ona ne može da kontroliše osjećanja, jer je na ovaj trenutak toliko dugo čekala. Nakon što je 7 puta operisana u detinjstvu, mislila je da se njen fizički izgled ne može poboljšati. Ali sada postoji nada da može obrisati posledice koje nastaju zbog urođenog rascepa usne i nepca. Da, eto sve što si želela. Hvala, doktore. Ništa, hvala tebi. Njemu ćeš da se zahvaljuješ posle operacije, rekao je doktor i apsolutno mu verujem da će to biti sad potpuna promena. Da, doći.
Rajka ne može da zadrži suze radosnice, jer sada zna da je u rukama vrhunskih stručnjaka bolnice Atlas, koji će učiniti sve da spasu njeno davno izgubljeno samopouzdanje. Dobar dan, koleginice. Dobar dan. Pred nama je današnja pacijentkinja Rajka Vranješ. Znaš da sam ja. Znala sam. Jao, što mi je drago, već te vidim nasmejanu, nasmejanu, srećna sam. Naravno. Da. Si spremna? Naravno, kao zapita puška. Slušaj, ja sad pravo idem za parage, to znaš kod tvojih. Nadam se da se neću opet izgubiti i stići tamo po braku. Ne, ne, sad znaš nije. Dobro, ili imaš nešto da im poručiš? Neću plakati, srećna sam, vesela sam, volim ih, ljubim ih. Fale mi, ali zato sam ovdje došla da bi njima bila lepša i sebi, u stvari, prvenstveno. Usput, kad budemo uzimali ove dermalne graftove, sa jedne strane ćemo uzeti i, sad ćemo to vidjeti na ovoj slici, sa jedne strane ćemo uzeti ispod dojke i graft ovog hrskajućeg dela rebra. Vidim da si srećna, zadovoljna, nasmijena, uopšte se ne brinem za tebe, znam da si hrabra i želim da ti ova osma operacija bude najuspešnija do sad, da se probudiš kao potpuno nova žena. Hvala ti. Eto, ljubim te, idem za parage. A ti gledaj u ovu kameru sad i njima poruči sve ovo što si meni sad rekla. Ajde, ćao, ljubim te, drži se. Nakon što je Rajka ostavila poruku za svoje najmilije, Tijana odlazi u parage kako bi njenoj porodici pružila podršku. Za to vreme u bolnici Atlas u toku su pripreme za operaciju. Pa gde si ti bre? Pa gde si ti? Jeli krofnice, kako se ja zovem? Ti jedina znaš kako se ja zovem. Kako se zove? Ti jedina to znaš, niko drugi ne zna. Veruj mi, svi me pogrešno zovu, a ti me jedina zoveš kako? Ajde, kaži slobodno, meni pričaš. Nemoj tamo njih da gledaš baš. Govori ti jedina kako se ja zovem. Kako se zove? P. P, p, p. Pijana, jel? Jesi tako rekla? Pijana. Ja tebe obožavam. Najslađe dete na svetu. Ko ti pravio tu frizuru? Tata. Jel brine tata sad o tebi kad mama nije tu? Nema. Gde mama? Evo sad ćeš da vidiš mamu. Ja sam donela, ja sam ti snimila mamu i zato sam došla da ti donesem to da je ti vidiš. Ali nećeš da plačeš, jel važi? Mama. Evo sad ću da ti pusti mamu. Sarita, da pušta mamu. Hoćeš da je vidiš mamu? Evo, sad ćeš da je vidiš ovdje. Dragi moji, volim vas puno. Puno mi nedostajete. Prijavila sam se ovdje da bi izgledala lepše, da bi bila lepše i vama i sebi. Srećna sam zbog toga, zato što sam prihvaćena. Operacija sad će još malo. Nafeta sam još uvek kako će izgledati moj novi izgled. Lači niko lako, ne možete neko da dođete u redu, mama će razumeti. Znam gdje imate puno da učite, znam gdje imate domaću dosta da radite, zato nemojte se opozicivati što se mene tiče. Čuvajte se, volite se, volim vas puno. Ljubim vas puno, pa se vidimo uskoro. Si videla mamu? Dođi po mene, ali ona hoće kod Pijane, jel da? Hoće kod Pijane i to je to, jel tako? O, dušo, kako vam izgleda, Rajka? Pa, dobro je sad. Sad ćemo vidjeti kako će biti. Da. Laci, moli. Šta ti kažeš? Pa ništa. Rastužio si se. Pa jesam. Jesi. Kad si je video. Da. Ali ona je stvarno danas bila toliko srećna da ja to vama ne mogu da objasnim. Jeste. Kada je videla da su rezultati svi u redu, bila je presrećna. I oduševljena što će ići na operaciju. U bolnici Atlas renomirani hirurzi plastične i rekonstruktivne hirurgije izvode složen zahvat. Ova operacija imaće snažan psihološki efekat na pacijentkinju, jer će nakon rešavanja ozbiljnih problema ona konačno voditi kvalitetan život. To iz sveg srca želi i Rajkina porodica. I zato s nestrpljenjem iščekuju završetak operacije i vesti koje donosi doktor. Čika, doktor! Ćemo da se javimo. Halo! Dobroveče! Recite!
Jao, evo, ovde smo svi zajedno i evo jedva čekamo da se završi operacija i da se vi javite, znate već. Evo, ja i Sara smo presrećne. Sara želi da vam kaže nešto. Kaži, zdravo bebo, ljubi moju mamu. Hoćeš da kažeš? Mama mi je nije dostoša. Mama joj mnogo nedostaje. Mama opivaći. I mi vas sve tamo. Eto, puno pozdrava od Sare i mene. Ja sam inače pijana, važi, prijatno. Pa sve u redu, ćemo se ljubimo. Ja samo Saru ljubim. Pa čestitam ti, pa čestitam ti, dođi će mama. Da ti čestitam. Dođe mama. Sve je u redu. Sada možete da odahnete. Hvala Bogu. Sve je apsolutno u redu, ona se probudila iz anestezije i sada je na intenzivnoj nezi. Čim bude bilo sve kako treba, premesti će je i odatle. Tako da sad možete da odahnete i da odmorite malo, a ja ću vas sad da zamolim da gledate u kameru i da moja Sarita poruči nešto svojoj mami. Ja ću njoj to da odnesem i kao što si se ti obradovala da vidiš svoju mamu, tako će se ona silno obradovati kad vidi tebe. Jel važi? Dogovoreno? Moram još jednom da te ljubim. To je najslađi obraz na svetu. Ljubim vas puno. Ćao, vidimo se. Ćao, tata. Držite se, čuvajte ovu malu princezicu, našu krofnicu i mama će brzo da dođe. Jel važi? Naša Rajka odlazi u 101 Hair kliniku. Prvi pregled napravit će specijalista trihologije, doktorka Marija Marjanović. Ovako, ovde imate puno peruti, tako da najbolje rešenje za vas jeste tretman za regulaciju masnoće i tretman za čišćenje skalpa. Sada ćete uraditi tretman za čišćenje skalpa. Ovaj tretman predstavlja kombinaciju biljnih preparata i saune. Ovi preparati koji su na biljnoj bazi služe kao peeling, a to znači da čisti skalp od ljuspica, zatim održava hidrolipidni sloj i održava normalnu pH vrednost i takođe održava vlažnost kapilicijuma i kože glave i na taj način reguliše rad gljivica. To je zapravo mala sesija, to je gljivica koja dovodi do stvaranja peruti. Sada možemo da uradimo tretman i nadam se da ćemo vam tako pomoći. Naša Rajka uživa u najsavremenijim tretmanima. Osim što će se rešiti problema peruti, tretman će sprečiti da se kosa masti pre vremena. Nakon par odlazaka, njena koža glave biće zdrava, a kosa negovana i sjajna. Da? Doktore, jeste dobro? Evo, dobro, vidim. Ja kod vas, jel vas prekidam nešto? Ne, evo, gledam nešto na YouTube. Ja? Na YouTube-u? Da. Šta ima na YouTube-u? Gledam kako se rade operacije, šalim se, naravno. To ste valjda naučili. Nikad nije na odmah da se pogleda. Ja znam da vi radite 24 sata kao ja, kao i mi svi ovde. I došla sam na jednu ideju, ali mi vi trebate za to. Smišljam iznenađenje, kao i za svaku kandidatkinju. I za Rajku smo smišljali i smišljali šta ćemo, kako ćemo da iznenadimo. I mislimo da bi najbolje bilo za nju da pomognemo i njenom sinu, pošto on ima isti defekt kao i ona. Nakon tretmana kose, Rajka odlazi u 101 Food kliniku. Prvi pregled napravit će specijalista podolog, dr. Stefan Đorđević. Vrlo su zdravi nokti, malo vam fali cinka. Dobro, što se tiče vaših stopala, vaši nokti su zdravi, međutim, između ovih prstiju imate skvamozne naslage koje idu u prilog jedne blage gljivične infekcije. Tako da, mi ćemo propisati jednu blagu antimikotičnu kremicu, rešit ćemo taj problem za mesec dana već. Važe. I to je to. Super. Vidimo se, prijatno. Bravo. Gledajte još na YouTube, pustite neku muziku. Hoću, hoću, naravno. Pustite se malo. U novom danu Rajka odlazi u bolnicu Atlas. Nakon što joj doktor Lazar Pajović ukloni zavoje, videće rezultate operacije koja menja život iz korena.
Ajdemo prvo ovo da skinemo flaster i da očistimo ovaj lepak. Rajka, treba samo imati na umu da je još uvijek sve otečeno. Rezultat onaj definitivno će se postići vremenom. Kako se vama sad čini ovako? Da. A sad da ne preterujem, mislim da je dobro. Evo, ako daću ti sad ogledalo. Evo, izvoli. Pomozi Bože. On je lično. Super. Dobro. Ja se radim da ti se sviđam. Sviđa mi se, da. Super. Doktore, hvala vam puno. Hvala tebi. Hvala bolnici Atlas. Hvala svima vama. Hvala tebi. Bilo mi je drago da si bila pacijent. I meni takođe. Rajka, evo ja te ostavim malo da se pogledaš bolje, a ja odoh. Pa se vidimo. Važno, doktore. Prijatno. Prijatno, Rajka. Rajka je veoma uzbuđena. Danas u bolnici Atlas, zahvaljujući renomiranim stručnjacima koji su učinili čudo, Rajki je podaren dugo priželjkivan izgled. Uklonjeni su svi bolni ožiljci koji su nastali kao posljedica urođenog rascepa usne i nepca. Usne su popunjene kako bi dobile oblik, što će olakšati govor. Također, rekonstruisan je nos, tako da je postignuta funkcija normalnog disanja. Rajka Vranješ je mlada žena koja je izrazila želju da popravi tonus kože i da malo zategne lice, ali nekom neinvazivnom metodom. Mi smo joj preporučili, to jest predložili da radimo Venus Legacy tretman, koji je tretman koji pomaže da se zategne koža lica i da se prve početne bore isprave, one dublje se ublaže. Tretman je jako prijatan kao topla masaža, tako da će Rajka svakako uživati na ovom tretmanu i naravno vidjet će efekte. Njena koža će biti jedrija, svežija i moći će da nastavi svakodnevne aktivnosti bez perioda oporavka. Ono što ćemo kod Rajke raditi jeste također Venus Legacy, ali za regiju stomaka koji će pomoći da se masne naslage sa stomaka istope, a koža se zategne. San koji je sanjala još od detinjstva, danas je postao java. Rajka nastavlja da korača ka svom trenutku i sna. Nakon što se u prethodnih nekoliko dana radilo na estetici i zdravlju njenih zuba, došlo je vreme da u ordinaciji Dermavil po prvi put vidi svoj novi osmeh. Da li ste spremni sada da vidite svoj novi osmeh? Naravno. Verovatno jedva čekam. Kako ga ga? Rajka, zatvorite oči. Mogu da vidim. Još samo malo. Izvolite ogledalo. Možete da se nasmijete i otvorite oči. Rajka je van sebe od sreće. U njenim očima su suze radosnice, što dokazuje višestruku moć ovakve promene. Pored toga što će moći pravilno da jede i da govori, vraćena je estetika, što se snažno odrazilo na njeno samopouzdanje i veru u život. Hvala vam, hvala puno. Zahvaljujući ordinaciji Dermavil i doktorki Nataši Timotijević, Rajka konačno može s osmehom na licu da dočeka nova jutra. Putovanju ka ostvarenju snova se polako bliži kraj, jer će ona već sutra moći da svoju radost podeli sa porodicom. Zato će joj naša Tića, u oči finala, pružiti dodatnu podršku. Kad smo već kod porodice, donela sam ti nešto. Da te obradujem danas, pred finale, sutra, pre nego što ih vidiš, da ih vidiš ovde sad. Vidio sam. Može? Može. Može. Ajde, možda. Brigu. Mala je dobro, volimo te puno. Drži se. Šta ćeš ti da kažeš, mama? Šta ćeš da kažeš, mama? Volimo te puno, mama. Kaže, da čekamo da dođeš kući. Nije, mama. Slaka Bože. Kaže, mami, volimo te puno, nedosneš nam puno. Oni meni. Šta imaš još da kažeš, mami? Drži se, mama. Ćao, mamo, mi smo dobro. A ti budi jaka, drži se. Jedva čekamo da dođeš, vidimo se na finalu. Ljubim, mama. Ja ću svoju. Maši, mami.
rođeni moj. Nikola je bio u školi, ali nadam se da će sutra biti na finalu. Ja ga nema. A mala je preslatka, znaš ti kako ona mene zove? Pijana. Oću po pijane. Pijana. Sutra ćeš sve da ih vidiš. Znam da si se mnogo. I njoj se želeo i se jako mnogo. Znači, falo je mi. Znam, ali vredelo je. Jes, naravno. Jel tako? Za dve nedelje smo uradili sve što smo mogli. I sutra i krliš, ljubiš, vidiš, trizurica, malo šminke sutra i izlaziš na finale. Može? Hoću, naravno. Vidimo sutra na finale. Vidimo se. Osvanuo je i taj dan kada ćemo Rajku videti u potpuno novom izdanju. Zbog toga se ona nalazi u modnoj kući Balašević, gde će izabrati elegantnu odevnu kombinaciju. Rajka uživa u isprobavanju svečanih haljina. Ona je na slatkim mukama, jer treba izabrati onu u kojoj će večeras zablistati u punom sjaju. Sada kada je izabrala svoju haljinu iz snova, Rajka nastavlja dalje. Sledeća destinacija je prodavnica obuće Šafran. Prelep dizajn, udobnost i kvalitet jesu karakteristike ovog brenda, koji zavređuje pažnju svake žene. U salonu Divas u toku su finalne pripreme. Profesionalni frizeri i šminkeri svojim umećem učinit će da Rajka večeras izgleda očaravajuće. Na ovom mestu stručno osoblje zna kako da na pravi način istakne njenu lepotu. Nakon farbanja i šišanja, kosa je osvežena. Odgovarajući izbor frizure, koja je prilagođena Rajkinim crtama lica, učinit će da njen izgled bude savršen. Tu je i nezaobilazni manikir, koji odgovara svečanoj prilici. Kao završnica sledi profesionalno šminkanje. Pažljiv odabir boja učinit će da ona zablista. U salonu Divas postarali su se da Rajka postane prava diva. Sada kada je sve spremno, Rajka može da izađe na scenu. Uzbuđenje raste, jer sledi trenutak iz sna. Kakva promena, Rajka. Ja sam oduševljena, ja sam te jedva prepoznala ovdje. Mi nas gledamo svaki dan i onda nekako tu promenu ne vidimo, ali kod tebe ne da se vidi. Jedva sam te prepoznala, da. Rajkina porodica s velikim nestrpljenjem čeka da vidi njen novi izgled. Sada svima srce jače udara, jer će konačno videti da li su se njene želje ostvarile. Mnogo si lepa, blistaš. Znam koga jedva čekaš da vidiš. Naravno. Zato izvoli, zakorači u svoj trenutak i sna. Hoću. Hajde. Rajka je zakoračila na scenu i uhvatila svoj trenutak iz sna. Posle toliko godina patnje, ona stoji sa osmehom na licu. Samopouzdanje kojim pleni govori nam da je sa neverovatnim uspehom prošla put transformacije. Od samog rođenja, čak 37 godina, trajala je Rajkina borba za svoje mesto pod suncem. Danas je dobila tu bitku, jer je izašla kao pravi pobednik. Svi bolni ožiljci sa duše su obrisani. Na njenom licu jasno se vidi volja za životom. Nakon što je vratila veru u sebe, može da nastavi da hrabro korača,
i da sa lakoćom savladava sve životne prepreke. Sjaj u njenim očima i osmeh koji razoružava otkriva njenu pravu lepotu. Moć promene je neverovatna, a najveća odigrala se u njoj samoj, jer sada veruje da se veliki snovi ipak mogu ostvariti. Danas Rajka korača dignute glave. Problemi koji su je morili od detinjstva ostaju u prošlosti. Posle dve duge nedelje, ona konačno može da zagrli svoju porodicu i da sa njima podeli ovu neverovatnu radost kada svi snovi postaju java. Vreme je da zajedno prigrle blistavu budućnost. Iako se naša emisija zove Trenutak i sna, nakon ovog trenutka sve se zauvek menja, jer smo promenili život iz korena. Kada mi se otvorila zavesa, svidjela mi se mamin izgled, osmeh. Boga mi, da vam kažem, iskreno nisam prepoznao. Jeste je prepoznali? Boga mi, nismo. Nisam ni ja danas, majke mi. Kad sam je videla, stvarno je ogromna promena. Gde mi je krofnica? E, nije mogla da dođe. Jedva sam čekala da je ugnjavim. Da. Ko će sad mene da zove pijana? E, već sam je puštao i govori stalno, kaže. Gde je pijana, jel? Gde je pijana? Kakvi su utisci? Kako ti izgleda, Rajk? Super. Promene ima, vidi se, osmeh. Hoćeš ponovo da se zaljubiš u svoju ženu? Pa da, šta? Novu smo ti sad doveli, taman malo da pojačate strasti, emocije, sve kako treba, jel da? Već se zaljubio. Već se ponovo zaljubio. Pa da, nije mnogo trebalo. Šta kažu Sinčići? Pa vidi se promene. Promene. Ja stvarno mislim da blista. I osmeh joj je onako pun, širok. Smeje nam se ovde non stop. Znači da je prezadovoljna. Idem kući. Pa dobro, ideš i kući. Ne ideš još u stvari. Spremila sam još neko iznenađenje za sve vas, pa ćemo onda se radujemo, ja mislim, još malo, pa ćete tek onda kući, polako. Ajde, razmenite malo utiske, brzo ću. Kada je mama došla, kad sam je video, plao. Jao. Pa, moja mama sija, vidi se osmeh na licu, odmah drugačije se ponaša i sve. Htio sam da zahvalim svima, produkciji, svima koji su organizovali to, svim doktorima. Što su mi ulepšali ženu. Spremni za iznenađenje? Spremni. Jesmo. Jo, sad ćemo da vidimo da li jeste. Da? Doktore, jeste dobro? Evo, dobro, vi? Ja kod vas, jel vas prekidam nešto? Da, evo, gledam nešto na YouTube-u. Ja, na YouTube-u? Da. Šta ima na YouTube-u? Gledam kako se rade operacije, šalim se, naravno. To ste valjda naučili. Nikad nije na odmah da se pogleda. Ja znam da vi radite 24 sata kao ja, kao i mi svi ovde. I došla sam na jednu ideju, ali mi vi trebate za to. Smišljam iznenađenje, kao i za svaku kandidatkinju. I za Rajku smo smišljali i smišljali šta ćemo, kako ćemo da iznenadimo. I mislimo da bi najbolje bilo za nju da pomognemo i njenom sinu, pošto ona isti defekt kao i ona. I sad, kad bi vi izašli u susret, kao bolnica Atlas, kao jedan od naših najvećih prijatelja ovde, u trenutku i sna da nam pomognete, pa i da njemu ostavimo snove, mislim da bi to bilo najlepše i za nju i za njega. Hvala. Uradit ćemo to. A koliko njen sin ima godina? On ima 16 godina, sad je u pubertetu i mislim da je u onim kritičnim godinama kad mu je najviše potrebno sad malo samopouzdanja i mislim da prolazi iste stvari koje je njegova majka prolazila. U ovakvim trenucima reči su suvišne, jer je njihov sjaj u očima rekao sve. Cela porodica je duboko ganuta. Rajka i njen sin Nikola ostali su bez daha. Videvši iznenađenje, Rajku su uzdrmale snažne emocije. Nju je oduvek bolelo što Nikola mora da prolazi kroz isto što i ona, jer zna kako je to odrastati u okrutnom svetu. Kao majka, oduvek je želela da on dobije šansu za zdravim životom i da ima mladost kakvu ona nije imala. Zahvaljujući bolnici Atlas koja je obezbedila njenom sinu operaciju, ta želja joj je ispunjena. Ja mislim da je moja mama uspela da ostvari trenutak i sna. Moja mama je uspela da ostvari svoj trenutak i sna. Jeste uspela da ostvari trenutak i sna i sad imam normalnu lepšu ženu. Je li ovo najlepše iznenađenje za vas, kao što smo mislili? Jeste.
Joj, onda je ovde naša misija apsolutno završena. Mama će ti sve objasniti šta te čeka, kako prolaziš kroz sve to, to ćeš sve videti. Vidi kako sad izgleda, kako blista, tako ćeš i ti, nema ništa da brineš. Puno vas ljubim, dragi moji, bilo mi je zadovoljstvo da vas upoznam i nastavite sa vašim životom. Hvala svima. Uživajte, nema na čemu. Eto, zbog toga smo tu. Vidimo se, dragi moji. Jaj. Šta smo uspeli da uradimo? Uspeli smo. Ja sam se sva naježila. Nadam se da smo stvarno ispunili, nadam se, bar trećinu njihovih snova i da smo im poboljšali život. To je i naša misija. Hvala Modnoj kući Balašević, a vi, dragi moji, nemojte da prestajete da sanjate i činite dobra dela, jer to nas čini ljudima. Vidimo se sledeće nedelje. Promenom fizičkog izgleda vratili smo samopouzdanje i sačuvali zdravlje. Specijalnim iznenađenjem unapredili smo kvalitet života. Ekipa serijala Trenutak i sna još jednom je učinila da se ispune svi snovi. Ja sam Rajka Vranješ i ovo je bio moj Trenutak i sna. Gledat ćete potresnu priču o gubitku najvoljenijih. Za oca sam bila mnogo vezana, zato što je on pružio me svu ljubav i podršku. Brat se razboleo od 2003. Dobio je zapalenje pluća. Nisam ni sumnjala da je to toliko teško da može da bude smrtonosno. Jelena je podnela teško, teško očevu smrt. Samo kad bi mogla da ga vratim još jednom. Samo sad vremena da bude sa mnom, ništa više. Šta je mu rekla? Nemoj nikad odiš. Jelenu izdaje osoba koja joj je u tim trenucima bila najpotrebnija. Njena mama se udala, njih je ostavila i ona je otišla s tim čovjekom. Bukvalno oni su sami kroz život išli. Za vreme treće trudnoće Jelena će doživeti težak udarac. Naš centar za socijalni rad je doneo odluku da deca pripadnu njemu. Da li ćemo uspeti da pomognemo samohranoj majci? Da li za Jelenu postoji nada da počne život iz početka? Pa evo ovako, gledajući ove rezultate, premda imate masu bakterija i u nosu, i u ždrelu, i u urinu, imate urinarnu infekciju, ja mislim da nećemo rizikovati danas i da ne bi trebali da radimo ovu operaciju. Da li će ekipa Trenutka i sna, zajedno sa vrhunskim ekspertima bolnice Atlas, ostvariti Jelenine snove? Ili je za nju svaka nada izgubljena?